Lepo je kad čujete reakcije iz bioskopskog mraka, što se kaže. Lepo je kad vidite da su neke šale uspele, da ljudi reaguju na ono što ste napisali, tako da sam jako zadovoljan i dirnut na kraju kraja. Ja radim već u Fireflyu, znači kao kreativni direktor i tamo probamo se jako puno novih ideja, probamo da radimo neke žanove koji kod nas nisu rađeni, kao što je horror, kao što je misteri. Ja sam recimo veliki ljubitelj romantičnih komedija, onda se rekao kod nas niko nije radio romantične komedije, a još kad bi to uklopili sa ono što se zove božićni filmovi. Onda se samo od sebe nametnulo, ko što znamo, imamo i slavu koja je vrlo blizu novoj godini, onda nova godina i Božić, i onda nekako ajde da bude tri epizode, svaka epizoda je jedan praznik. Koji se to mnogo svidjeli, posle smo radili zajedno. I eto, vrlo je lako bilo pisanje zapravo, to je išlo zaista vrlo brzo. Ja nisam mogao da nađem i boljeg saradnika i nekog kome je više stalo do projekta i ko razume žanr i razume koliko to zavisi od te hemije koja se stvori od glumaca. Tako da je većina stvari pisano za određene glumce, već smo imali određene glumce u vidu kad smo to radili. Mi smo želeli nešto da napravimo, ono što bi mi volili da gledamo za praznike, znači ljudi da se opuste, da je opuštena atmosfera, da se vidi da su ljudi koji su radili tu seriju uživali i čini nam se da ta atmosfera treba da se prenese na publiku.